ne znam zašto, evo recimo ovu zovu, da ne ponavljam, nit sadili, nit zalivali, nit okopavali, znači Bog nam dao, kao što nam je dao puževe, tako nam je dao i korov zovu, koju Austrijanci ili Nemci daju jako lepe pare za kilo. Isto tako oni Italijani hoće naše puževe da jedu. Znači, imamo, a gde nam je obradivo zemljište što možemo da kopamo, zalivamo, sadimo šta hoćemo da sadimo. I mi idemo u druge zemlje da radimo.